Ponovo ste sa nama, a izgleda kao da je dugo prošlo. Jel ćemo se čuti? Nadam se da se čujemo. Jel se čujemo se, dobre. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Ove, prošle puta smo spremali gulaš u kotliću. Jeste. Ovog puta to i zastaje, ali nama nije manje drago. Svi su me pitali, hoće opet biti gulaša. Pa, neće. U sledećoj. U sledećoj, dobro. Nastavljaj se. Dobro. Recite mi, Kulturno-umetničko društvo Šiljkan. Folklorni ansambl Šiljkan u sklopu, dobro, sve jedno je, u sklopu Udruženja za zaštitu tradicije, kulture i očuvanje Šiljkan. Eto, već par godina postojimo. Odabrani igrači, odabrani momci, odabrane devojke. Odabrano društvo. Odabrano društvo. Kao trudimo se, radimo, eto tako. Šta ste uradili umeđu vremenu? Jel postoji nešto novo? Pa nešto novo se tek krčka. Znači sada, pošto polako izlazimo iz ove situacije kakve smo svi znamo, za leto se pripremaju neke, najzad neke turneje, neka putovanja, tako da folklorni ansambl Šiljkan ima dosta toga u planu. Vrlo brzo ću predstaviti igračima i šta nam je u planu, pa će oni odabrati. Oni imaju i tu mogućnost i tu privilegiju da biraju, jel? Pa sama privilegija što igraju folklorni ansambl Šiljkan. Lepo ste to rekli. Povlači sve ostalo. Šta su kriterijumi da postanete član prestižnog ansambla Šiljkan? Pa za sad nema kriterijuma, postoji jedan inicijalni ansambl koji se stoji od 12 parova, 10 momaka i 12 devojaka, a tu je zadužen umetnički rukovodilac Aleksandar Banković. On vodi računa o tome ko će biti primljen, ko neće biti primljen, ko će biti izbačen, ko neće biti izbačen. Ja samo direktorujem, kako se kaže već. Vi perete ruke od svega, lepo, ja nadgledate, vamo je, je super. Tako je. Zavidim vam, Boga mi, šta je ono što morate da uradite da vas izbaci iz jednog ansambla, a da su vas prethodno primili? Šalim se, vrlo retko se to dešava u mojej dugogodišnji... Nemojte sad da se izlačite, pa u mojej dugogodišnji karijeri, znači, otprilike koliko vi imate godina, pa puta dva, koliko ja igram, jedan put ili dva put se desilo zbog nekih baš tako dramatičnih prestupa, disciplinskih prestupa, ne dođeš na koncert ili tako nešto, uspavaš se, tada se oprostio, tako je, ali redko. Mogu da vas zamolim, uvek sam se pitala, a sigurna sam da imate raznih anegdota sa putovanja i turneja. Da li možete da nam prepričate, a da je primjerna za nacionalnu televiziju? Uvijek je primjerna, uvijek je primjerna. Šalimo se malo. Nešto što je vama ostalo u pamćenju, a sigurna sam da ćete nasmijati i nas i naše divne gledalce. Pa znate šta, to bi bilo onda never ending story. Ova emisija je prekratka, kako bi ja ispričao sve anegdote, a neku anegdotu možda da ispričam veoma dragu, nije anegdota, ali ponosim se time. Kad sam bio igrač, kad smo bili u nekoj drugoj zemlji koja se zvala SFR Jugoslavija, igrali smo u Francuskoj na jednoj prestižnom festivalu i doživjeli smo da 16.000 Francuza ili uslovno rečeno publike, ne znam da su bili Francuzi, viču Jugoslavija, Jugoslavija. Ja se naježim i sada kad toga se setim, nije anegdota, ali je stvar koja mi je ostala i ostaće mi za ceo život. Aplauz, divno. Jel se to čini? Sigurno sam da znate zašto su oni to vikali, ali je to bilo zbog vaše energije, vašeg umeća, igranja? Naš folklor. Naš folklor, tako je. Uvek je dobro cenjen. Više cenje, nažalost, u inostranstvu nego kod nas, nećemo o toj temi, ali gde god se pojavimo i dan danas, znači i ovi momci i devojke kad dođu na bilo koji festival, mi ponesemo pehar dalje, prvo, drugo ili treće mesto, nebitno je, i bude uvek frenetičan aplauz kada Srbija nastupa. Je li bilo nekih ljubavi na turnejama? Pa uvek ima nekih ljubavi na turnejama, simpatija i 90% slučajeva, to se završava sa brakovima i sa dugačkim vezama. Znači, folklor zapravo i spaja ljude, osim ovako igra i folklor i sve etno, očuvanje tradicije. Tako je, tako je. Ceo taj zadatak naš koji mi radimo,
postoje i emocije, postoji fluid koji nas vezuje, svi koji su igrači u bilo kom kudu, u bilo kom ansamblu znaju o čemu pričam. Folklor vas nekako pripremi za život? Jeste, jeste, ima tu svega i svačega, uglavnom pozitivnih stvari, postoji poneka negativna, ali si spreman. Ali se potre koliko je pozitivno. Tako je, tako je, zanemarljivo. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama, Puniša. Čast, ja ću morati samo malo da se uhvatim u kola sa vama ako treba, ali pre svega prozivam ovde gospodina Milenka Kuzmanovića da dođe. Milenko, svaka čast ono što su ovde odigrali vaši, da kažem, članovi Kude Šiljkan i slobodno Milenko, ajmo ovako na sunce. I to je interesantno, jesu se inače ove gospođe, ova gospoda bavile folklorom ili sada, jel to može da se krene malo kasnije, tako reći? Može i malo kasnije, da, ali inače su većinom dugogodišnji igrači folklora. A interesantan izbor, zašto baš ovako starogradske igre? Obično svi vole i kola i slično, ali eto, možda prosto je bilo pogodnije ili kako. Po ovoj vrućini je jednostavnije i lakše. Pogotovo kad neko nosi frak i ovako sve ostale, svaka čast za odelo i to je sjajno. Ku Šiljkan je baš dosta uradio, sigurno puno za razvoj i kulture i tradiciju Srbije i to mi sigurno možemo podržimo u Prelu. Eto, čuli smo naravno i Punišu, lepe reči od njega, ali interesantna stvar, ko je vas sve pomogao, možemo da istaknemo malo, ako vam je neko izašao susret, ako je neko pomogao nešto, dakle, da ga pohvalimo. Dakle, pored vaše podrške kao televizije i vaše emisije, veliku podršku imamo od gradske opštine Vračar i Centra za obrazovanje i kulturu Božidarac. Da, sjajno. Aplauz onda za Vračar i za Božidarac. Manja, mislim da mnogo više ljudi interesuje ko vam nije pomogao da ih malo prozivamo. Šalim se, ajde, to ne moramo. Ali ima i toga, to je sjajno. To je... Ovo je zahvalnica našeg udruženja, vašoj kući i vašoj emisiji. Evo da to
pokažemo za sve što radite i za podršku našem udruženju. Hvala vama što ste stalno sa nama. Eto, lep gest od Šiljkana. Hvala, eto, u ime zaista cele redakcije. A nas ima u redakciji, to su sjajne, divne, pa divni ljudi pre svega koji prave Prelog. To je neverovatno, od naše dragi urednice, producenta, novinara, sjajnih novinara, Ivana. Tako je, Ivan ovdje sa nama, koji prave emisiju Prelo. Tako da, eto, mora i kod nas da se radi sve timski. Tako je. To je jednostavno tako.